Je za matoru. Matora, dobroveče. Dobroveče, Mlađe. Dobra ti je frizura. Hvala ti puno. Kako bi reagovala da saznaš da je Mateja izjavila hipotetički da je Anita zvala na video poziv i da su na video pozivu bili i sin i majka, to je da su videli da pričaju? Pa ja sam negde u razgovoru rekla Marku na početku da mislim da je umešana tu i njena mama, ne znam zbog čega, ali znaš kako. Ja sam mnogo razmišljala, Milene, o celoj toj situaciji i sve. I negde mi je bilo neverovatno da njena mama, posumnjala sam po tome što je čas slala jedne poruke meni, čas druge. Kako se Anita i ona posvađaju, tako ona meni šalje poruke. Kad je trebalo da se hvali i da bude najbolja, tad je bila najbolja. Kad je trebalo da se pegla situacija, u poslednju svađu smo imali da je mene njena mama zvala, rekla da više se neće obraćati, da pazim da je Anita kvarna, da sam ja dobar čovek. Ma sve najgore i na kraju ovolika poruka i na kraju kao da se ona izvinjava što je ona kao uzrok te kao svađe, ali da meni želi sve najbolje, neka poruka, ne mogu da ti opišem u principu ono, i kao da će se ona povući, kao da bi mi imali sreću i neka priča. Sve mi je to negde bilo sumnjivo, ja sam Marku rekla na početku, dok nije ni krenuli da izlaze sve detalje, odmah posle toga da sam ja, Milane, to mi je negde napravilo haos, da sam uverena da pored toga, pored tih nekih osoba koje su možda znala, ali koje meni nisu bile bliske, kapiraš, što bi ti neko rekao kad nije blizak sa tobom, znao možda se Mateja pohvalila ili nešto, šta ga boli briga. Ovo, što se tiče tih admina i to što su pričali, ali sam sigurna i to sam odmah posumnjala o Anitinu mamu i taj ulazak u reality, to mi je odmah bilo ono neverovatno. Vamo tražiš nam, tačnije, tražiš svoje ćerke pare da ti ostavi za dete, a vamo hoćeš da ustaneš, da dođeš u reality. Neverovatno nešto. Tako da mi je taj detalj Anita prećutala i tu sam posumnjala. I tu sam posumnjala kad se vratila da mi je sve prenela, da sam sve ljude napušila i toliko bila sigurna u nju i sve, ali detalj da joj mama rekla da bi ušla u reality, to mi nije. To mi nije prenao. Te možda zamisliš taj prizor na video pozivu gde Aleksej, o kome ti toliko pričaš, taj mali preslatki dečak, eto vidiš. Nemaš da zamisliš zato što se to nije desilo. A šta ako je ona snimala taj video poziv? Pa dobro, neka ga izbaci ako je snimala. A šta ako ga je već izbacila? Ajde, neka da vidimo. Anita, ja ti predlažem da ne lažeš. Ja ne lažem, ja sam ustala i priznala sam sve. Nisi zvala, nisi komunicirala s Mateom dok je bila majka tu i Aleksej? Ne, moja majka ne zna, znači, apsolutno ništa u ovoj situaciji. Apsolutno ništa. Tako da, to je laž. Je li te više boli za malog ili za majku? Pa, za majku me, šta? Ne, imam odvratan osjećaj, kažem ti, eto, ali naravno da, mislim, ja sam Marku rekla onu noć kad je ovde, kad je ona pričala ovde, šta je pričala i sve to, otišla sam tamo u šonu, rekla sam Marku da sam apsolutno sigurna da ima još nekih stvari. Po načinu kako je pričala... Jo, šta ima stvari toliko? Po načinu kako je pričala, odgovarala je samo stvari koje je Matea iznala. Znači, nije da postoji još nešto i to. Rekla sam, to sam Marku rekla da sam ubeđena. Rekla sam ti da mi je svaka emisija kad čujem takav detalj, znaš ono, poražavajuće. Zato sam se juče i plačila kao ideš u Amidži i totalno se zamisli da odem. Znaš ono, blam jebote život i još da mi kažu ovako ko ti kad dođeš, razumeš? I Darko kad mi iznese to... Jesi čula kako se Jognjen obratio tebi i sve šta ti je rekao? Da. Tako da, ne znam šta ti kažem, Milančo, odvratno mi je... Samo rekla sam Marku i tu noć samo da me nije toliko vezala za njega. A nemoj da plačeš mnogo. Jebi ga, brate, Milane, odvratno mi je kad to čujem, odvratno mi je što moram da budem u emisiji, odvratno mi je, ne znam koliko, znači ono, oscilacije su mi neverovatne, eto, sinoć, ajde, taj, nebitno, pored toga što sam se vratila raspoložena iz emisije, imala sam još jedan razlog zbog čega tako, ali neću, nije bitno, čuće se to, pa će se ljudi ispaliti, ali generalno... Da, eto, kad je to i tu agoniju, ne vredi. Imam utisak, Milane, ona kao da ona hoće ovo da bude ovako. Prosto kao da hoće, kao da uživa da gleda sve to, kao da uživa da pravi ta sranja, kao da uživa da ostavlja prostora, da ne kaže. Mislim, to su stvari gde čovek ne može da seti, a pritom sve što si došao ili bilo koji voditelj da je rekao, imalo je, to je 7 godina već tako. I od hipotetičkih i od svega, sad si ti izmislio toplu vodu ili nešto. Ja ovo su gledalci. Tako je, ali kažem ti i ti kad odgovoriš i da li je možda, tu negde treba da ima smernicu da treba baš da kaže sve to. Tako da,
Ne znam, evo, veruj mi da mi je najgore ono pred emisiju kad trebam da dođem i da slušam. Ne znam koliko još tih stvari ima. Volila bi da što pre to izađe, da se sazna, da se nekako skroz... Uopšte mi nije bitno više ništa, samo da ostanem koliko toliko zdrava i da se psihički ne dam i to je to. Eto. Anita, dobro reći i tebi. Dobro. Kažeš da to nemaš šanse. Ne, da.